Koliko puta ste u životu poželjeli da počnete od nule, da promijenite nešto, da živite drugačije, radite drugi, bolje plaćeni posao? Koliko je hrabrosti potrebno za jedan takav korak, zna Aleksandrina Vujačić, inženjerka elektrotehnike koja je nakon 20 godina napustila profesorsku katedru i pokrenula svoj biznis. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našla 26. Jel 26? Pa ja sam se zabrojala. Nakon 26 godina vi ste se ipak odlučili za plan B. Koji je bio prelomni trenutak i... Pa svi me pitaju... Jel bio težak rastanak sa đacima? To mi je bilo jedino teško. Sve drugo je lakše palo. Svi me pitaju kako tako odjednom. Ništa se ne dešava odjednom. U čoveku tokom vremena zrevaju neke želje koje se kasnije materializuju, ali da bi se stavila tačka na i, ipak je potreban neki, uslovno rečeno, prelomni moment i potrebno je dosta petlje. Taj prelomni moment desio se prošle godine negde u maju, kada su takmičarima koji su trebali da idu na olimpijadu rekli da nema novaca. I pomračenje koje je nastalo u mojoj glavi, u tom trenutku sam shvatila da celi sistem, u stvari sistem koji sam ja bukla u meri, naravno, mojih mogućnosti, jednostavno nema više šansu, jer smo se godinama i decenijama bavili onima drugima sa druge strane lestvice, a ovi najbolji su ostali da na nekakvim mišićima uspevaju ili ne uspevaju da dođu do onoga do čega zaslužuju. Ali to je bio samo okidač. Odluka je naravno donesena ko zna kad, samo što nisam bila svesna te odluke. To su bili takmičari iz informatike, je li tako? Ne, to su bili takmičari iz fizike, ali u suštini to su bili takmičari iz svih mogućih predmeta gde su se olimpijade održavale na nekom drugom kontinentu. Jednostavno im je rečeno da nema novca. I sad, kako bi vam rekla, ja sam u datom trenutku bila ljuta, vi ste mene pitali kad smo se pripremili za ovaj razgovor šta vas je toliko naljutilo da odete iz prosvete i ja bih zaista voljela da je to bila ljutina, ali kad se naljutite onda se i odljutite, ali ja sam otišla tužna, ne samo zato što je, znači, baš tužna, ne zato što sistem nije radio svoj posao, nego zato što ni roditelji nisu radili svoj posao. Znate kako su bučni roditelji onih drugih, a roditelji najboljih su ćutali, zato što su njihovi mentori ćutali i na kraju ja sam bila samo kao neki razredni starešina i reagovala sam i ta reakcija je onako buknula u javnosti, odmah se našao novac za sve, ali meni to više nije bilo dovoljno. Ja sam shvatila da će to najverovatnije da se dešava i sledeće godine i sledeće. I ono što je tinjalo godinama, tog trenutka je nekako došlo na red. Jeste ostali razočarani? Postavljamo da jeste. Nisam bila čak ni razočarana, bila sam tužna. To je mnogo teže nositi. Razočarate se, onda shvatite da nije trebalo ni da se očaravate. Naljutite se, ali se razljutite. Da, kad ste tužni, to je onda nešto mnogo dublje i okrenula sam se nekim drugim stvarima, jer sam celog života imala neke paralelne koloseke, izabrala sam jedan od njih i evo me tu. Da, razgovaramo o tome. Plan B, kako smo rekli, odlučili ste da se oprobate i okušate u preduzetništvu. Kakav je bio taj plan B u početku? Rekli ste da je bilo potrebno puno hrabrosti i da mnogi i nemaju tu hrabrost. Nekako smo uljuljkani, ušuškani u sistemu i da su rijetki oni koji se odluče da rizikuju. Da li ste saglasni da jeste u početku to bio rizik? Pa to je i sada rizik. Ja jedan dan imam da odem na Sejšele, drugi dan nisam sigurna imam li za hleb. Dakle, preduzetničke vode su rizik, ali preuzeti odgovornost za sopstvene, mislim, na kraju krajeva to i nije za svakoga. Ja sam se ovih dana dok sam razmišljala sad o ovom razgovoru, pitala da li je zapravo to za svakoga. A onda se postavlja pitanje kako to da je to tamo negde drugde za mnoge, a ovde kod nas nije za mnoge i da li je to vezano za neke čitave decenije koje su iza nas, kada se praktično gušio preduzetnički duh i mi smo se svi naslonili na sistem.
sloboda i sigurnost ne idu zajedno. Što je više jedne, to je manje druge. A potrebu za promenom, ja ne poznajem jednu osobu koja nema. Baš nijedno. Posebno ljude koji su unutar sistema, koji su usmereni na tu neku kancelariju svih 40 godina radnog staža. Jednostavno, prirodna je potreba čoveka da želi promenu, samo se postavlja pitanje koliko ima mašte i koliko ima hrabrosti. Eto, kazali ste da nije za svakog preduzetništvo. Za koga jeste, a za koga nije? Svima je potrebna ne, ostala promjena? Ostala sam nedorečena. Ja se pitam da li bi možda i moglo da bude za svakog da je celi sistem postavljen drugačije i afirmativno. Jer kada sam konačno napustila tu sigurnost sistema, znači ono svakog prvog sigurna plata, budžetski korisnik i tako dalje, i ja sam već prešla, bila jako dugačak put svih mogućih administrativnih zavrzlama koje čekaju svakoga ko uđe na to borilište. I onda mi je preostalo samo da stavim tačku na i. Ali da sam morala da krenem baš iz početka, bilo bi mnogo drugačije. To je jedno. Drugo, ja imam decu, ali oni su odrasli. Znači, ja više nisam imala taj teret na plećima da nešto moram. Ali ja sam imala i kredit za stan, i kredit za ovo, i kredit za ono. Znači, nekako... Znate šta? Najteže je usuditi se. Posle toga si pokojnik ili pukovnik, a najčešće si i jedno i drugo. Gore, dole, gore, dole. Ali sam srećna i mirna. Smirena. Da, to je najvažnije što ste postigli. Eto, onako hrabro ste zakoračili na taj put. Koliko pomenuli ste sistem, koliko sistem guši kreativnost, maštovitost i hrabrost u neku ruku? Koliko nas sputava? Sve što je autentično, ja vidim da ne može da traje kod nas. Ne znam za neke druge sredine, ali sve što je autentično se guši. Znate šta? Razmišljala sam i o našim poslovicama. Pazite sad ovo. Veži konja gde ti gazda kaže, strpljen, spašen, koga je moliti, nije ga ljutiti, nastavite niz, ima ih sasvim sigurno. Šut s rogatim ne može. Dakle, nemoj da se smeješ, plakat ćeš. Tako je, da. Znači, i kad pogledamo sada sa te strane, mi zapravo onako generacijski gušimo sve ono što je autentično i negujemo prosečnost. I to je... Sad to treba prihvatimo kao neku konstantu, ali prosto ne prihvatam. I nisam to prihvatala ni u učionici, sada pogotovo, sad bi može biti. Sad sam svoj na svome. Kako se rodila ta vaša ideja o planu B? Imali ste jedan zanimljiv zadatak u učionici sa vašim učenicima. Da li je to krenulo još tog trenutka? A krenulo je mnogo. Kada je zadatak bio za njih, a u stvari za vas? Mnogo ranije, ali sam tada testirala učenike prvog razreda kojima sam dala zadatak da naprave jedan kratak klip ne duži od 2,5 minuta, što je za njih bilo pakleno teško. Da sam rekla 15, oni bi bili mnogo zadovoljniji, ali 2,5 minuta. Da pronađu koji je to njihov talenat koji nije društveno prihvaćen kao nešto što je poželjna karijera, a od kojeg bi oni možda mogli danas, sutra da prave svoj plan B. Bilo je tu stvarno jako, jako interesantnih odgovora, a meni stimulans da ono što je bilo u tom trenutku plan B vrlo brzo postane plan A. Da, to je samo bio, ajde kažemo, jedan prijelaz. Malo smo se igrali. Jeste u kontaktu i dalje sa vašim đacima? Svakodnevno. Mhm. Zbog čega vam se najčešće obraćaju? Je li im treba vaša podrška i koliko oni koji ste motivisali? Možda i među roditeljima, je li ima oni? I sa roditeljima, svakodnevno. Znači, ja sam bila privilegovana da vodim matematičku gimnaziju, a to je potpuno jedan paralelni univerzum. Iako mi je šta teško palo u ovim, da kažem, lomovima, to je upravo odlazak od njih. Oni kažu da je njima teško, da je njima palo teže nego meni. Ja mislim da sam ja njima zapravo dala najbolju lekciju koju su mogli da dobiju, iako je ona bila teška. Taj rastanak je stvarno bio onako
emotivan, ali oni su dobili lekciju da ne postoji ništa što oni ne mogu. Šta? Završio sam, ne znam, fiziku, elektroniku, doktorirao sam, radim na nekom, nisam srećan. So what? Šta? Zar ne postoji ništa drugo? Zašto moraš da radiš kao elektroinženjer ako si završio elektrotehniku? Zašto moraš da radiš kao zubar ako si završio stomatologiju? A to te ne čini srećnim. Činjenica je da si proveo neko vreme na univerzitetu. Da, činjenica je da se zapravo ljudi koji su završili fakultet najteže odlučuju da napuste sigurnost sistema. I uopšte bilo kakvu sigurnost. Jer za Boga šta sam se školovao sve ovoga? Školovao bi se da bi upoznao život između ostalog. Kako je reagovalo okruženje na tu vašu odluku da nakon 26 godina... Rekli su mi da sam anksiozna i da treba da idem kod psihologa. Jer niko normalno u svojih 58 godina ne napušta sigurnost. Osim ako je anksiozan. Čekaj polako, možda može neko bolovanje, možda... Nisam anksiozna, idem. Porodica? Oni su moji stubovi. Jel da? Oni su moji stubovi, oni su to podržali, čak su mi rekli šteta što nisi ranije. Da, oni su i stubovi i temelji. E sad, kada govorimo o biznisu i preduzetničkim idejama, vi ste se odlučili za sok od spelte. Šta je spelta? Kakva je to biljka? U jednom trenutku sam imala jedan zdravstveni problem koji sam samo delimično uspela da rešim ovim konvencionalnim metodama i onda sam pronašla negde po mreži da možda postoji neka mogućnost da sebi pomognem i više i to se desilo bukvalno preko noći. Znači, uspela sam da nabavim to nešto. To nešto je bilo jako daleko i meni vrlo komplikovano i finansijski problematično da svako malo toliko uložem novca da idem po to nešto. I onda se rekla, e, ja ću to nešto da napravim i to je upravo ekstrakt iz mlade speltine trave. I kažem vam, niko ne počinje to da radi zato što je seo i rekao ja sad ću biznis da napravim od ovoga. Ne, to su lagani koraci koji te na kraju dovedu do proizvoda koji je šta? Za koji, kad dam uzorak u Centar za ekotoksikološke ispitivanje, oni uspe, oni pronaću sve i svašta i kažu pa ovo je suplement. Onda su nosili profesori sa biotehničkog fakulteta uzorak na Institut za onkologiju u Novom Sadu, rekli, pa ovo ima antitumorsko dejstvo. I onda shvatite da zapravo ne možete više da se igrate i da je neophodno da se sve te informacije o onome što sam ja sasvim slučajno do čega sam došla, objedine u nešto što se zove celi katalog iz svedočenja i naučnih radova i sada iza sebe imam nauku, što je sjajno i mnogo truda i rada, da vam kažem nešto, trebalo mi je 2 godine da to proizvedem. Znači, ja sam pravila greške, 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 umeđu vremena sam išla u učionicu. Ali inat ima svoje prednosti, nije inat baš uvek onako za glavom o zid. Naravno, da nisam imala ovaj drugi posao, ne bih mogla da se igram, ali sam se igrala za sve pare i uspjela da dođem do nečega što se sad praktično smo jedini u Crnoj Gori, da ja znam, imamo da smo dokazano suplement. Znači, nije sok, nego je ekstrakt i suplement je. I sa brojnim zdravstvenim tvrdnjama, vi kad dokažete i jednu zdravstvenu tvrdnju, smatrate da ste baš čudo napravili. Mi za sad imamo 12 ili 13, zaboravila sam. I sad gledamo, vi ste nam poslali ovaj video, ovo je biljka, je li tako? Jeste. Kakav je to proces? Proces je, proces je, evo sad ja gledam ovo, su sinovi poslali snimke, nisam da vidio šta su poslali. Odlični su. Proces je, u principu nije nikakav fizički rad, najveći problem je doći do dobrog zrna, to je zrno spelte, spelte je prapšenica, ona je nešto kao čukun, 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 čukun baba ove današnje konvencionalne pšenice. Kao zrno, to već domaćice znaju, koriste se u kuhinji kroz brašno, ali ja ne čekam da ona poraste velika, nego je šišam otprilike kada je na ovom ovde nivou nekih 15 cm, jer u tom trenutku ona ima maksimum nutritivnih vrednosti raznoraznih i onda se iz nje ekstrakuje tečnost. I sad vidite, to je trava,
potrebno je baš mnogo trave da bi se došlo do jednog litra takvog ekstrakta. Izuzetno je koncentrovan, pije se u izuzetno malim količinama i pomaže svemu i svačemu. Ali znate šta? Dok to radite, vi neprestano komunicirate sa ljudima koji imaju problem i onda sam shvatila da ta komunikacija sa tim ljudima zapravo nije mnogo suštinski drugačija od one iste komunikacije koju sam imala sa jednom vrlo osetljivom populacijom, a to su tinejdžeri od nekih 15, 16, 17 godina. I to meni zapravo ta učionica otvorila put. Tamo sam naučila da komuniciram, tamo sam naučila da ohrabrim, tamo sam naučila praktično sve što znam. Da shvatite? Da. I da razumijete njihov svijet? Da. Tako i sada pretpostavljamo. Da, da. Samo komunikacija. I to je ono što nam inače nedostaje u društvu, komunikacija. Ne volimo da artikulišemo neke stvari. Volimo. Pa pratila sam ovo sada oko štrajka prosvetnih radnika i tu me baš jako zabavilo. Ali, znate kako, baš smo skloni da gazimo, mislim, po nekome. I sad, vi kad govorite o nekoj grupaciji tipa lekari i prosvetni radnik, nije bitno. Pogledajte šta se radi. Znači, izaberu se, fiksiraju se najgori primjerci i onda se na osnovu njih donosi sud o celoj grupaciji. A oni najbolji, koji ne mogu ovako u maloj sredini ostati sakriveni, oni se proglašavaju izuzecima. Ja ne znam zašto nije obrnuto. Kad bismo makar malo ulazili u tuđe cipele, ponekad bar, možda bi nam bilo bolje. Svima. To su već promjene koje moraju da se dese i nadamo se da će se desiti u narednom periodu. Eto, postoje ljudi poput vas koji jasno i glasno to kažu i možda ćete zamisliti nekog i podstaknuti nekog da razmišlja na taj način. Vjerujemo da ima još onih koji su saglasni u ovom trenutku sa vama. Ja sam sigurna da su svi saglasni sa mnom. Sad, dok slušaju, svi su saglasni sa mnom. Izađu na mrežu, pa kao. Gde je kopča između te dve ličnosti, ona koja je sad saglasna sa mnom i ona koja izađe na mrežu i onda napiše užasne stvari o lekarima, o prosvetnim radnicima, o ovima, ono je potpuno nevažno. Bitno da su užasne. Hoćemo mi da se vratimo spelti. Može. Imali bismo mi mnogo tema društvenih za razraditi, ali ajte, neka nam ona sada bude u fokusu. Kakvi su uslovi potrebni? Vidjeli smo da imate neku finu komoricu. Potrebno je da se... Spelta ozima pšenice i ona se sadi sa jeseni, a u prirodi. A počinje da klija tamo negde april mesec, u stvari mart mesec, znači rano proleće, što znači da u stakleniku moram da imam vlagu od nekih 60%, moram da imam temperaturu 21 stepen, moram da imam, shvatate, znači moram da imitiram uslove iz okruženja, pritom moram da imam prirodnu svetlost. I to je baš bilo jako, to je najteže bilo postići i čak i sada se ovako imamo baš puno izazova oko toga, ali konačno, zadnjih nekoliko godina, to je to. To je to. Svaki uzorak koji smo dali, to je to. I sad imate ono što je još problematično, što to ne može da se proizvodi sad u nekakvim mega prostorima. Ne možemo da imamo hangar, ne možemo da proizvodimo 5000 litara ili ne znam ja, to ne može da ima taj kvalitet. Dakle, svi oni koji imaju potrebu da to proizvedu sami, mi smo potpuno voljni da im pokažemo kako se to radi i onda kad ja to tako kažem, onda mi neko kaže nemoj da odeš poslovnu tajnu, ma ko je lud da prolazi kroz sve ovo što sam ja prošla i sve ovo da uradi radi nekih prihoda koji su daleko od enormnih. Mislim, slobodno dođite, pitajte, sve ću vam objasniti. Evo, ja sam nazvala ovu vašu prostoriju laboratoriju, tako mi se to izgleda. Jeste, i mi je zovemo laboratorije. Laboratoriju. Šta trenutno radite? Da, ovo ste trenutno vi, jel tako? Šišam travu i pripremam je za pranje i nakon toga ide ekstrakcija kroz posebni ekstraktor, mi ga zovemo džuser u stvari, baš posebna mašina, čak nigde u svetu i nema specijalizovana, zato što je spelta
ima puno celuloze u sebi i baš je problematično bilo pronaći mašinu koja približno daje taj rezultat. Kazali ste da je potrebno baš mnogo trave da bi se proizvelo, je li tako, liter ekstrakta, odnosno soka? Tako je, tako je. Otprilike jedan sa jednog kvadratnog metra vrlo gusto zasejane, što je naravno poseban izazov jer treba da opstane tako gusto zasejana do određenog stadijuma, možete da se dobije jedan litar. Kako se konzumira? Jako, u onim malim šotovima, takozvanim, ujutru, pre bilo čega, guc-guc i to je to. Je li ukusno? Intenzivno, slatkasto, travnasto. I sad, to slatkasto ne smeta, travnasto manje više, ali ono intenzivno kako kome. Je li smetaju neki paraziti? I ukoliko da, kako se borite? Je li ima parazita koje napadaju, bolesti? Vrlo je kratak period od kad je zasejemo dok se ona šiša, tako da se nema vremena. Ono što treba da se vodi računa, da stalno postoji protok vazduha, jer u protivnom bi se pojavio micelijum, odnosno buđ, i to je zapravo najveći, da kažem, najveći protivnik ovakve proizvodnje, i tu je trebalo zaista osmisliti poseban sistem cirkulacije. Evo, ja sad sve ovako okrećem glavu. Šta će misliti gledaoci? Gde ja gledam? Razumijet će, znaju. Navikli su na ovu našu plazmu i na to da najčešće i komentarišemo ovakve snimke. Moram da kažem da ova vaša laboratorija izgleda kao jedan topo i prijatan kutak. Vjerujemo da uživate u njemu. Tu pobegnem ponekad i kad nemam ovakvog posla. Jel da? Zato što je u staklu i zato što gleda na moje dvorište iz kojeg se ne vidi nebo, nego samo masline. Ali imate dosta zelenila ovako. I sama spelta izgleda očaravajuće. Sve zeleno. I eto, možda za kraj, koje biste poruke poslali vašim đacima koji su možda trenutno na raskršću, možda odlučuju o tome koji fakultet upisati sad u junu, a onima koji završavaju fakultet, dakle bivšim vašim đacima, i onima koji ne znaju šta dalje? Ne slušajte roditelje. Ne slušajte. Ne slušajte roditelje. Dobro. Upišite ono što ćete, ono u čemu ćete uživati dok budete učili. Učenje je agonija ako je moranje, i posebno ako je moranje, a nešto jednostavno ne želiš.